Kako da sredim tu Ameriku, Siriju? Kako da sredim Rusiju? Živa Amerika! Tako te crna Amerika spopala za nisti Engles. Šta? Engles? Možda jesu saveznici, mo, ne bolje. Imam desetogodišnjak. Ovo? Pa, ne znam. Pa dobro, pa šta ako ne znaš, pogreći usta. Znaš te šta? Pa zar nisi ti Englez? Kako te crna Amerika spopala? Kako te crna Engleska spopala? Ja sam Amerikanac, ja sam milijarder, moj tata je bio milijarder. Ja imam mnogo para, ej. Ja sam Srpkinja! Ja sam Engleskinja. Ja sam Amerikanac. Ja sam Apple. Ja sam neki džuglanac. Ti si majma, znaš šta? Pa, ako ga ne vidiš, on stvarno jeste majma. Stvarno ja ste da vidim da jedu do vas. Kako ovo se pričamo? Ja ne vidim nikoga od ovog ovdje. E, ljudi, gde ste? Kako pričamo? Ej! Joj, što treba da edituji sve radi, ovdje možda pokreći usne! Ej! Ti, radi s panjima. Jedan od nas panjima se manje. Znaš? A ti, mali Martine, što pričaš u pozadini, čuti! A, ja sam kurila! I ona... Nisi ti gorila, već sam ja. E ja! Opa! Nisam ja. A ti, Aleksa! Šta se pokazuješ u pozadini, to će vam majku mu stara! Pusti me! Pusti me! To bi bilo... A! Pusti me! E, ja moram da idem. Ja ne mogu. Ja moram da idem. Vidimo se i svi. Čekaj, živjela džungla!